U petak bit će sedenća posvećena našem doajenu glumišta Stojanu Mitiću. Biće jedan kratak film o njemu, biće njegova porodica koja će pričati o tome šta je, kako je, da li su i oni znali sve uloge koje je on imao u pozorištu, pa čak i one sa kojima je on delio pozornicu. Biće direktor Aleksić i biće Živković, glumac koji je sa njim u dosta predstava učestvovao i bio njegov partner. Tako da se nadamo, uvek je veliki odziv kad se eto tako o nekom ko je poznat u Pirotu sedenća organizuje, kao što je bila Vidi Todić i Darovni ćilim Cvete Agnjine.